Tokom prošle godine, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja primilo je 295 zahteva za dobijanje subvencija za izgradnju ili kupovinu stana po osnovu rođenja deteta, a pozitivno je rešeno 77 zahteva. Koliko je zainteresovanih u opštini Vrbas za tu pomoć i kako pravilno da prikupe dokumentaciju, čućemo od Aleksandre Dejanović, koja nam se javlja uživo iz Vrbasa. Aleksandra, kome zainteresovani u Vrbasu mogu da se obrate? Odsek za društvenu brigu o deci je adresa na kojoj zainteresovani roditelji mogu da se informišu o svim detaljima u vezi sa ovom subvencijom, a u opštini Vrbas tek je jedan zahtev podnešen za subvenciju za kupovinu nekretnine na osnovu rođenja deteta majke. O svim detaljima danas govorim sa diplomiranom pravnicom Ivanom Antić. Ivana, najpre da vas pitamo, dakle, ko se ima pravo da konkuriše i pod kojim uslovima? Pa pravo da konkurišu subvencije imaju majke koje su se porodile od 1. januara 2022. godine i mogu da podnesu zahtev godinu dana od dana rođenja deteta. Takođe, može da podnese zahtev i otac deteta, ali samo u slučajima kada majka premine. Kada je u pitanju sama nekretnina, koji su tu kriterijumi koji treba da budu ispunjeni, odnosno za šta tačno se daje ova subvencija? Pa ova subvencija se daje pre svega za kupovinu stana kuće ili za izgradnju same nekretnine. Jedan od bitnih faktora jeste da nekretnina bude upisana u katastar nepokretnosti, bez tereta naravno, a ukoliko je u pitanju izgradnja kuće, bitno je da podnosilac zahteva ima zemljište na koje planira izgradnju, kao i da ima građevinsku dozvolu. I ono što sam htjela da vas pitam u vezi sa dokumentacijom, da li je dokumentacija obimna i koliko je teško prikupljanje ovo dokumentacije, koliko je ta procedura komplikovana? Pa dokumentacija jeste obimna, ali nije teško sakupiti. Svako ko bude zainteresovan da ponese zahtev, može da pronađe na portalu Vrbas.net-a ili da dođe lično kod nas u kancelariju, drugi sprat kancelarija broj 5 u opštini Vrbas i tu će im pružiti svu podršku i informacije koje ih zanimaju. Hvala vam puno na svim informacijama koje ste podelili sa nama. Nema na čemu. Poštovani gledalci, čuli ste, Ivana Antić bila je naša sagovornica u vezi sa subvencijom za kupovinu nekretnine na osnovu rođenja deteta. Toliko za sada iz Vrbasa.